Dobar dan. Gledate TV Biblioteku, emisiju posvećenu knjigama. A naš današnji gost je naš kolega Milan Cvetanović. Ti, Milane, ovde i nisi gost. Pa da, s obzirom na to da sam ovde dugo godina radio i nisam. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala tebi što si došao. Mnogo je lepa prilika. Da, lepa prilika. Ja iskreno rečeno nisam ni gledao do sada ovu emisiju i baš mi je zadovoljstvo što ću... Jer ono, obično ljudi kad su u emisijama... Kako onda... nisi gledao moju emisiju? Pa dobro, ja kažem, evo sad, možda je bila neka druga voditeljka u pitanju, mislim, ovu formu, ali ovo je sad super, ja ću sad sigurno da gledam. Odlično. Što ljudi vole da gledaju sami sebe. Odlično. A evo razlog zašto je Milan danas naš gost. Razlog je Milanova prva knjiga Pesama. I ja sam, moram da priznam, bila oduševljena kada sam čula da Milan piše poeziju. Prvo moram da te pitam koliko dugo pišeš poeziju. Pa ja sam na nedavnoj promociji koja je bila u gradskoj kući rekao da sam ja počeo da se bavim sasvim slučajno. Kod ljudi postoji talenat, ali poezija je vrlo specifičan žanr jer potrebna je neka emocija da bi sve to krenulo. I to se meni desilo, da kažem, vrlo rano, negde u 6. razredu osnovne škole, na jednoj ekskurziji gde sam se zaljubio u jednu devojčicu i onda njoj posvetio pesmu, nazvao je njenim imenom i tako je to krenuo. Je li danas posvećuješ pesme ženama? Pa danas, verovatno da, na neki način, ali u drugačijoj formi. Verovatno ne imenom i prezimenom, ali u nekom prenesenom značenju, da. Malo pa sam pročitala, neki citat kaže, ako želiš da budeš besmrtna, najbolje je da se pisac ili u ovom slučaju pesmik zaljubi u tebe. Hajde mi, pošto nema mnogo vremena da pričamo o tvojoj knjizi. Kakve su pesme u pitanju? Pa pesme se dele, ja isto pričao, u četiri poglavlja. Prvo poglavlje je za one koji dolaze za nama, znači nešto što je posvećeno nekim budućim generacijama, zatim imamo za one koji vole, za one koji sanjaju, znači to su onako prilično refleksivne pesme i na kraju za velike male ljude to je praktično poezija, praktično jer nije čista dečija poezija, znači ona jeste možda u formi dečija pesma, ali ima malo možda dublju poruku, tako da, ali mislim da mogu da je podjednako, ajde kažemo, da podjednako mogu da čitaju i da shvate i deca i odrasli, ali možda ipak univerzalna, da ne podvodimo, znaš, pod taj termin dečija poezija. Milane, pošto naša emisija ne traje dugo, hajde odmah izvoli da nam pročitaš neku pesmu. Koju želiš da izdvojiš? Pa ajde, evo jedna lepa dečija, evo prvo neka bude damo prednost deci, koja se zove, koju nisam čitao na promociji, a evo prilike ovde, zove se Na pola puta. Koliko god da je staza teška, strma i ljuta, nešto se uvek nalazi negde na pola puta. Na pola puta, kad se od ponedeljka gleda, smestila se u srcu sedmice jedna sreda. Između plave i zelene, negde na pola puta, slučajno se ugnezdila jedna boja žuta. I na pola života spojile se dve nijanse, s jedne strane propuštene, a s druge nove šanse. Na pola puta, do uspeha, više ili manje, zagrljeni zajedno žive upornost i znanje. Na pola puta nekih sasvim ružnih snova mogu da se sanjaju neka lica lepa i nova. A kad se uz glavu nasloni prava glava i na pola jastuka, lakše i lepše se spava. I kad te guraju nazad i da koračaš ti brane, na pola puta nikako ne sme da se stane. Jer uvek će ostati nesrećni i baš mali, ne oni koji nikada hodati nisu znali, već oni što su leteli i kilometre krali, ali su baš tu, na pola puta, iznenada stali. Odlično, Milane, hoćemo još jednu. Ajde, jedna, evo, iz tog nekog ljubavnog, ajde da kažemo... Opusa. Opusa. Onako, ljubavna poučena pesma, zove se Sloboda. Ajde da čujemo. Ako me voliš, pusti me. Želim da u ritmu nesputanih koraka obiđem svaki ćošak ove šarene loptaste planete i da otvorenim očima upijam vedro i mutno osmeh i tugu kao tek rođeno dete.
Ako me voliš, moraš da razumeš. Moj svet je samo jedan veliki tobogan na kojem se čas penješ, pa vrtoglavu u trenutku kliziš dole. I pokreće me igra, čudna, ali zabavna, u kojoj rane nekad brzo zarastaju, a nekad neizmerno bole. Ako me voliš, a ne daš me nikome, onda sam samo tvoja igračka, plišani medak kraj uzglavlja ili snažno, stegnutno, frotirno ćebe. Tada, u stvari, nisam niko, već obična stvar koju čvrsto stežeš i kroz ovaj zagrljaj voliš samo sebe. Zato, ako me stvarno voliš, pokloni mi slobodu, umotanu u kolaš papir ljubavi i poverenja. Uz ovaj dar, ja sa srećom uzbuđeno čekam svaki novi dan, jer u našem malenom kutku svemira ja mogu da maštam i iskreno volim samo kad sam slobodan. Ja mislim da imate dovoljno razloga da čitate poeziju Milana Cvetanovića. Ja sigurno hoću. Početak na kraju, naš Milan Cvetanović. A hajde sada da ispoštujemo formu emisije. Mi obično preporučujemo tri knjige. Prva knjiga je tvoja, rešili smo da tako bude. Hajde da nam preporučiš još dve knjige. Pa evo, prva koju sam ja izabrao, u stvari tu su dve knjige u jednoj, ali pošto jedna, radi se o ruskim piscima. I s obzirom na to da je jedna drama u pitanju, koja je vrlo teško može da se nađe kao knjiga, ja sam je čitao na internetu, u pitanju je drama Samoubica Nikolaja Erdmana. Nju nam nisi poneo, ali tako? Nju nisam mogao da ponesem, je prosto vrlo, vrlo teško može da se nađe. Ali, pošto je to nešto, ajde ne kažemo, slično, tu je klasik Mihajla Bulgakova, Majstor i Margarita. Dakle, to je jedna knjiga koja, ja mislim da je sad u programu lektire za decu tamo u srednjim školama. Naravno, radi se o vrlo, vrlo interesantnoj priči. I ono što mene negde, ajde kažemo ovako, uvek je fasciniralo, ne samo kod ruskih pisaca, nego i kod naših, eto tu da pomenem, Radoja Domanovića, jeste ta neka satirična forma. Prosto ja sam negde takav i u životu, i kroz neke emisije koje sam radio, pa i kroz priloge koje sam radio u informativnoj redakciji, je uvek provejavala neka vrsta satire, jer mi je prosto interesantna ta neka oštica satire. Majstor i Margarita je naravno jedna priča koja se dešava u doba Staljina, u tadašnjoj Rusiji, priča o tome kako je teško doći do jedne samosvesti, tačnije kako je teško ostvariti se kao individualac u jednom autoritarnom sistemu. I to je zapravo roman u romanu, gde pratimo dešavanje praktično jednog romana i priča na onom, da kažem, najvišem nivou odnosa dobra i zla. Tako da malo je sad nezahvalno je prepričavati, jer je vrlo kompleksna. Ali, eto, to je za one, po meni, generacije koje tek dolaze da krenu sa tom nekom literaturom, pa da onda onako pokušaju da dođu, da otkriju neke svoje zaključke o tome. Inače, ono što je interesantno, Bulgakov je ovu knjigu počeo da piše, mislim, 1928. godine, a ona je ugledala svetlost dana tek negde 60. godine, i to zahvaljujući njegovoj ženi, koja je sačuvala originalni rukopis i vrlo je verovatno, sad to su nagađanja, da bi se svašta desilo sa tim čovekom da je to objavljeno u doba Staljina. Ali eto, knjiga je preživala i on je zapravo imao neku objavu u tadašnjem Sovjetskom savezu, mislim isto posle rata, ali je to bila neka skraćena verzija. Izbačeni su bili naravno neki delovi, tako da tek posle toga, kažem, krajem 60. godina, zahvaljujući njegovoj ženi, je došlo do objave knjige u punom sjaju. I to je, kažem, knjiga puna obrta i puna upravo tog, kažem, na nekom višem nivou odnosa dobra i zla, i u tome da li su ljudi zapravo dobri ili zli, da li se svi mi rađamo dobri pa onda vremenom se uklapamo, ili negde u našoj prirodi postoji neka sićušna mrva nekog zla koja je dovoljna da se u zavisnosti od naših potreba i želja to na neki način rasplamsa. Kažem, vrlo, vrlo interesantna priča. I ista stvar, ajde, pošto sam manje vremena posvetio, nisam doneo knjigu, tačnije dramu Nikolaja Erdmana, koji je, nažalost, stradao od Staljina. To je priča o čoveku koji se takođe suočava sa bedom, nemaštinom, živi u tom totalitarnom svetu, a želi negde iz dubine duše da kaže ono što stvarno misli, i onda da bi mogao da kaže to što stvarno misli, on se odlučuje da izvrši samoubistvo, jer to je jedini način, jer kad čovjek
izvrši samoubistvo, više mu niko ništa ne može. Milane, probijemo vreme svakako. Hajde samo kratko da nam preporučiš i Moć podsvesti. Hajde kratko da nam preporučiš i samo Moć podsvesti. To sam uzeo kao knjigu koja je Josepha Murphya, onako knjiga za odmaranje, mada nije, jer namerno sam je donao zato što sam je video u fioci kod mene na poslu i stoji tu možda 10 godina. Radi se o prvom, ajde da kažemo, sada je to moda, znači imate milion ovih knjiga koje... O pozitivnoj psihologiji. Pozitivna psihologija, da se pripreme. Mislim da je Murphy prvi napravio ovaj knjigu koja je, jel te, pokušao da ljudima kroz te neke psihijatrijske slučaje razjasni to da uz pomoć svoje podsvesti mogu da napredu i da trebaju naravno svakodnevno da bodre sebe itd. Jel znači ove knjige u nekim kriznim situacijama? Pa svakako da. Znači, eto, kažem... Makar malo da poguraju. Ja sam je izabrao baš zbog toga što je ona bila, što ona stvarno je originalno u tom smislu što predstavlja početak po meni nečega što je sad postao trend i što sad bukvalno svako, čak sam ja dolazio na ideju da pišem neku knjigu koja će biti, ali ja se izvinim. Nema veze, dešava se. Hajde onda da privodimo emisiju u kraju. Hvala vam što ste bili uz televiziju Belami i što ste gledali još jednu TV biblioteku. Vidimo se naredne nedelje.